Hi everyone, my name is Fatih Aksal. I'm the number two of the French ambasador Republike Francuske u Beogradu i želim da se zahvalim gradonačelnici na sjajnom gostoprimstvu i želim da kažem da me jako raduje što sam video da vi ovde ste totalno u skladu sa pozitivnim evropskim narativom. Za nas je to jako bitno i jako nam je drago da vidimo da je ovaj grad uložio puno sredstava, naročito me raduje ulaganje u kulturu kao Francuza, joj čuo sam o tome i pre nego što sam došao ovde i moram da kažem da vidim da se dosta ulaže i u ekonomiju i u zaštitu životne sredine i želim da se zahvalim delegaciji Evropske unije što je organizovala ovu posetu jer smatram da je jako bitno da mi vidimo neke stvari na terenu jer smo mi zbog prirode posla stalno nekako vezani i okrenuti ka Beogradu, a ja sam ovde 6 meseci, moram da kažem da sam prvi put sad došao ovde, ali obećavam da ću se vratiti, naročito me zanima ovaj festival koji će se održati. Hvala.